Poštovani prijatelji, dobrodošli. Vaša omiljena emisija iz drugog ugla. Pravo da vam kažem, znate kako kažu naši ljudi, kad te oće, oće, naš pre svega veliki post, gledamo sa širom sveta i nekako meni uvek su to velika iskušenja, a Boga mi i velike pobede. Pre svega želim da vam se zahvalim što pišete u ovolikom broju. Moj prvi sagovornik, joj, za njega imam pitanja koliko hoćeš, ali ću se truditi da budem jasna, mene stvarno čir ne boli, super sam sa tim. Cveće koje je stiglo vanredno, posebno hvala, Bosi, celoj firmi koja je poslala taksi, sve je stiglo kako treba i sada vreme je da predstavim mog, mogla bi reći i gosta, a mogla bi reći gost domaći, nekako, evo, posle dve nedelje, zaista je jedan period kada možemo da napravimo i sumiramo, tek ćemo za još dve, jedan utisak, ko je taj moj sagovornik, koje su njegova dela, ogromna reakcija na emisiju gde ste vi videli da on zaista je i književnik, gde je izdao svoja dela i danas, naravno, u udruženju kluba književnika Srbije mi sedimo, pa ću mu reći, dobro mi došao, Goran. Bolje te našao. Kako se sad osjećaš, moramo odmah da podelimo sa gledalcima sad od prošle nedelje. Nije slučajno što aludiram na nešto. U svakom slučaju čovjek je uvijek prezadovoljan da postigne bilo kakvu vrstu uspeha na tom polju delovanja. Što se tiče samoga zdravlja, osjećam se odlično, ali što se tiče sada situacije, od danas sam član Udruženja književnika Srbije, normalno da je to želja svakoga čovjeka koji piše, jer to je jednostavno naša krovna, moglo bi se reći, organizacija pisaca i jednostavno sva naša velika imena su i bila, a i sadašnji pisci su stvari članovi Udruženja književnika Srbije. A možemo sada, Bože, ja se nekako suzdržavam, zaista je to je visok stepen poštovanja, pre svega i da kažemo u biografiji tvojoj, tvojih naslednika i tako. Nešto ćemo sada vezano za našu prelepu otadžbinu Srbiju i onda prelazimo na druge zdravstvene teme. I znate šta, dragi moji, ako nešto volim, to je moj posao koji radim, rezultati se vide, pre svega jedna čarobna reč je trajanje, a posebno volim svoju otadžbinu, svoju Srbiju. Sada, Gorane, kad pogledaš iz drugog ugla, šta će biti sutra kada ti vidiš, naravno, tvoje su dela iza tebe, samo ćemo stati u jednoj rečenici kada su u pitanju Udruženje književnika Srbije, kako će biti sutra jutra? U svakom slučaju, sad kažem, svi mi gledamo da damo doprinos na bilo kom polju i u stvari samo je to što se i meri, u stvari meri se doprinos i žrtva, jer svi naši velikani u stvari jesu cenjeni zahvaljujući onome što su dali, jer nije ono šta imamo, što kažu, nego samo bukvalno ono šta smo dali, koliko smo dali uopšte u životu, a tako je normalno na polju pisane reči, jer svi naši velikani su oni koji su zasluženi za trajanje, inače naše kulture bez pisane reči ne bi bilo ničega. Ni postojalo. To je to. E, znate šta je, poštovani prijatelji? Zaboravio je sada, uzbuđenje je ogromno, ali naravno bit će pokrivalice. Pijacom idem ja, volim svoj grad, volim ljude generalno, a i uopšte volim da pričam, čavrljam sa njima. Znači, mene kad pošaljete po nešto brzo, računajte kao na kamili da ide neko dva sata sigurno. Ko ne voli ljude, ne voli ni Boga, ne voli ni sebe. I dođem ja na Bajloni pijacu. Kaže meni čovjek, a šta je bilo s onim belim lukom? Ja pažljivo se okreku, šta je sad belim? Znate ono što je rekao Gogi, beli luk, Goran. Rekao je, šta s njim? Pa uzmite i od mene.
sa garantovana distanca 2 metra. On je meni toliko bio sladak. Kad je rekao, najedite se belog luka, ima logike. Beže od vas na 2 metra. Kaže, to je super distanca. Ali sad zaista jedno stručno pitanje, ovo je bilo životno. Što se desilo, primećuje malo, pa ljudi, to je zvanično pokazala medicina, prosto piju te bromazepame, diazepame, ne znam više šta je imao tih antidepresiva na svoju ruku i negde je došlo do istraživanja da prosto Srbi to piju kao male tabletice, ono, čokoladne, ali tako, ali tu negde bar je problem sa želucom ili čir. Rekla komšinica, uzmi ovo, rekao ovaj, uzmi ovo, rekao, ali ja ne bi, šta mi kaže komšinica i doktor Google, pitaću te šta je to najbolje, baš ovo što se javilo posle ludila korone. Pa, normalno da želudac i crevni trakt su izuzetno osetljivi na što se tiče emotivnih problema, zato što, recimo, poznato je za osobe koje su izuzetno ljute da imaju uvijek problema sa želucem. Recimo osobe opet koje su emotivne i što se tiče same emocije rastanka sa nekom dragom osobom, najosjetljivije je debelo crevo, jer to je poznato i recimo kad da je... U kom smislu? Moram da kažem da mog sagovornika obožavaju gledaoci zato što priča jednim finim narodskim jezikom, nema ono latino nešto pa da oni traže, hvala ti lepo, u kom smislu, evo sad me ostavio da izmislimo imaginarni dečko. Pa verovatno, šta je sa mnom problem? Zato što se javlja nekakva vrsta grča, poznato je čak Freud, recimo, kada je se rastao sa Jungom, da je zaradio kolitis, da tako kažemo. Kasnije, kad su se pomirili, nestale su i tegobe. Znači, to je problem ne samo vezan za ishranu, bakterijske probleme, nego bukvalno za samo raspoloženje. Jer svaki deo tela, on je odgovoran za određenu vrstu emocija, kao što su bubrezi vezani za strah, tako je recimo želudac za ljutnju, tako je recimo debelo crevo za tu vrstu emocije tipa rastanka sa nekim, recimo kao što je jetra za neku skrivenu tugu, potištenost i tako dalje. Tako da svaki deo tela u stvari strada zbog određene vrste emocije. Normalno, uvijek su to nekakvi drugi elementi koji mogu doprineti tome ili pojačati efekat svega toga. Normalno, recimo, mi moramo biti svjesni da veliki broj problema nastaje i zbog poremećene ravnoteže, poremećenog balansa, recimo u crevnoj flori, jer dovoljno je sada veliki broj ljudi su to iskusili posle antibiotika da se javi problem sa kandidom ili sada posle COVID-a, recimo posle baš ovako jakog korištenja antibiotika, javlja se klostridija vrlo često. Ali također ti si ovde divno da objasniš, malo je reći da sam bila šokirana, uvek biram reći, dragi gledalci, ja sam bila stvarno vanredno šokirana. Šta su sve ljudi strpali u sebe? Od probiotika, govorim, na slobodno su kupovali, do toga paracetamola, mama, šta god su, ja sam bila iznenađena kako će njihova jetra da reaguje na to, da li je moguće da neko nasumično trpa lekove, šifra doktor Google. Baš tako, pa sad i vidimo da se javlja sve veći broj pacijenata sa baš tim problemima sa jetrom, posle recimo ove intenzivne upotrebe antibiotika, sa klostridijom, recimo imamo baš ovako, iz Vranja smo imali ko zna koliko pacijenata, samo iz jednog malog grada. Gledaju nas samo da znate i Kin, znači Kosovo i Metohije i sve mreže. Da? I kažem jednostavno, opet se vraćamo na poremećaj balansa, jer vi šta god da unesete u prekomjernoj količini, bilo da je to slano, normalno da ne odgovara telo, ako je slatko ne odgovara, ako je prezačinjeno opet ne odgovara, trebalo bi da bude, što kažu, sve izbalansirano, zato je neuporedivo bolje ako se mogu uneti svi vitamini, minerali putem raznovrsne ishrane. Dragi moji, znate šta je najbolje? Znate uvek da je moj gost ujedno i muzički urednik, vodim ja vas lepo na jug. Inače mi taj temperament odgovara, bit će jedna fantastična numera, pa se vraćamo i završavamo razgovor. Hvala. Svakako, bilo šta da pogledate, bitno je
kako kaže, ono, odjavljujem emisiju već punih 18 godina, kakve su vam misli, takav vam je život. Moraju biti dobre misli, jasna rezolucija. Naravno, najteže je pobediti sam sebe, ali pre nego što pobedimo samog sebe, ovaj čaj ću ja da uzmem za zato što često puta toliko stresa. Znate ono kad dobijete infostan ili posebno ovo za parking, poštovana zarez, mene vole saobraćajci. Ukoliko ne izmirite, onda ja poštovana zarez izmirim, ali negde me boli želudac. Stvarno. Kad im izmirim, kaže mi Gorane da me ne bi voleo želudac od poštovana zarez. Gde mogu da uzmem taj čaj? Kažem, u svakom slučaju, mi gledamo da izbalansiramo crijevnu floru i na taj način da osposobimo telo da samo očisti sve ono što mu nije potrebno. Jer zbog nedostatka korisnih bakterija ili enzima, recimo, i dolazi do toga da... Izvini, još jedno pitanje je bilo, jel hoću sve, sve hoću... A naravno, imamo minutažu i sekundažu. Pitanje je bilo koliko još treba u 100 tečnosti da se uzima? Uvijek opet zavisi od toga koliko jedna osoba je pojela recimo suve hrane, da li je imala fizičke aktivnosti. Znači nije nikada to nešto da je određeno. Čovjek treba da sluša sebe. Tečnosti, normalno trebalo bi uvijek da bude dovoljno tečnosti, da jednostavno osoba ne bude dehidrirana, ali kažem isto tako, ono nema nekakvog pravila da se kaže tačno toliko, jer jednostavno jedna ista osoba različite dane će normalno uzeti više ili manje tečnosti, zavisi šta jede, da li se više kreće, da li... Dragi moji, ovde se šalimo malo sa ekipom koja je fenomenalna, koja realizuje ovu emisiju, pa kaže čekaj krupno da snimimo ovo, reko nema potrebe zato što to nije knjiga Goranova. Znate koliko puta sam mislila da je moj život ispod čekića? Ja ću danas uz veliku čestitku ovo da poklonim mom dragom sagovoru. Izvoli. Zahvaljujem se. Da vidiš šta je život ispod čekića. Sve uživanje ću pročitati, baš da vidimo kako to izgleda iz nečeg drugog ugla. Baš. Nastavljamo sa razgovorom. Hvala. Poštovani prijatelji, ogromno mi je zadovoljstvo. Ko bi rekao da vreme tako leti brzo? Danas dan savršen za dobru vibraciju, dobru energiju i naravno uvek znate dobre i zanimljive goste. Ja pre svega moram da se zahvalim mojim saradnicima. Ovo divno cveće, jako sam se obradovala, znate žene ko žene vole cveće, ići će kajrom moje cvećare dole, a neko koji je u isto veselim crvenim bojama, što kažu crveno na radost, naša draga Vosiljka, crveno i žuto, jer ti se uklapa. Može, kontrast. Da, kako si Voso? Pa, pravo da vam kažem, sad je mnogo bolje. Kako je krenula nova zodijačka godina, odlično. E, ono što me zanima, inače, dragi moji, znate već da naša draga Vosa besplatno deli savete, a svi u ovom vremenu čuju ovo, već godinu i nešto dana, mi vrtimo šta će biti, kako će biti, dokle će trajati i tako dalje. Moram da kažem za moju gošću da je nepogrešiva. Kada to kažem, mislim o periodu još od prošle godine. Jel se sećaš, Boso, kad smo pričali? Jeste, u Etno restoranu Jeftić, tad je bilo moje prve gostovanje. Sećaš se i kad si ti rekla, ja kažem, Boso, molim te, nemoj, ubrzaj ovu stvar. Kako sad kad pogledaš iz drugog ugla, da li su ti klijenti, ljudi, poznanici čestitali na tome što si stvarno, jer je to onda, da vam kažem, dragi gledalci, Boga mi zvučalo, pa da li je ova žena normalna, kad će ovo da se završi, je li tako? Pa tako je bilo, potpuno si Ceca u pravu. Evo da kažem, moji prijatelji nisu baš smatrali to tako. Tako ozbiljno, misliš? Ne, nisu smatrali to tako da će imati te talase koje sam objašnjavala, da će to toliko dugo trajati. Ali sada kada smo prošli i novembar i decembar, gde smo imali baš visoke brojke obolelih u Srbiji i u regionu, i sada nastavak tog trećeg talasa koji nikako da se smiri, imamo preko 5000 zaraženih dnevno, vide da sam bila potpuno u pravu. Nažalost.
E, dragi moji, za mnogo što je Bosa bilo u pravu, sećam se i za Crnu Goru, i za promene koje su se desile. I za smrt patrijarha i jednog i drugog. I jednog i drugog, tačno. Ali, dragi moji, uvek mislim šta rade zvezde i posle jedne muzičke numere... Jao, i raspoložena ekipa, nema, znate šta, ritam je čudo. E, dok je trajala numera, šta si mi rekla za Putina? Pa rekla sam da moji omiljeni političari su Xi Jinping i Putin, ovi svetski, i svi drugi su mi šarlatani. To sam rekla i na još nekim televizijama, a što se Putina tiče, on je čovjek vaga poznog Škorpija i mi imamo jednog takvog. Vaga poznog Škorpija je gospodin Šešelj. Da. On je, oni imaju tako sličan horoskop. Imaju razne informacije. A koliko ta Škorpija, evo, da kažeš ti kao osoba koja se dugi niz godina bavi za Škorpije, kažu da prosto iz pepela se dišu, da imaju malo tog nekog, da kažemo, da ublažim, osvetničkog i da bukvalno imaju brzu regeneraciju. To je tačno, ali nije to samo Škorpija. I mi ovnovi smo isti, slični, samo što je razlika u tome što je Škorpija vodeni znak, a ovan vatreni. A inače su pod istim vladarstvom planeta. Škorpija vlada Pluton pa Mars, a ovnom prvo Mars pa Pluton. I ta oba znaka su regenerativni znaci. I to su uglavnom ljudi koji mogu svašta da prebrode i prožive kroz život. Izvoli, za sam kraj kaži, tvoj astrobos je besplatno mogu da dobiju savjet. U mesecu moj kolega Alex i ja dajemo besplatno odgovor na pitanja mojim pratiocima pa da kažemo putem mog YouTube kanala. Da. E sada, Alex je u Francuskoj, on se sada trenutno seli i negde tek u maju mesecu će ponovo da se priključi, samo prati moje emisije koje su na mom kanalu i moje uključenja, a ja sam 11. aprila sada će biti, pa 11. maja kao i uvek, svako 11. mesecu. I ja ti želim pre svega puno uspeha, da te pohvalim što si krenula aktivno da vežbaš, što si liniju smanjuješ, to je dobro. 8 kilograma. A novac, čestitam, novac nek malo raste i da se vidim u skorije vreme. Pozdravi mamu, tatu, sve tvoje verne pratioce i ako nešto zatreba, mi ćemo te pozvati. Znate kako kažu, dragi moji, kako zračiš, tako i privlačiš. Jedan aranžman ovde. Ovo držim ovako pažljivo. Kada sam ušla u zgradu, ja sam se oduševila kada sam videla, vidi ovde sve na ostalo druže. Moju vanredno dragu prijateljicu, ali pre toga nema kod mene niko pošteđen. Šetam ja bajloni pijac i dođe jedna žena, kaže... Znate vi onu nenu? Reku, ne znam, koja nena? Mogu da vam dam broj da je zovete u emisiju? Ja nemam pojma koja je to. Ovo je naravno bila dorčolska štih proba. Zaista žena koja je majstralna, jaka, borac, energija. Tri tačke, čekaj. Ona je rekla, nemoj više da me hvališ. Premijerno u emisiji iz drugog ugla na Starom gradu u klubu književnika Srbije. Dobro mi došla i hvala za divno cveće. Bolje te našla, sa velikim oduševljenjem sam danas došla kod tebe. Kaži ti meni, molim te, šta je to kada čovek napuni, ja sam oduševljena kada prođu neke godine i sećam se Duška Radovića koga hronično volim i Studio B i Dobro jutro Beograd i tako dalje. Kad je on spustio jednu malo šizofrenu ženu, kad je rekao, znate, bolje biti nečija baka nego samo baba. Kako sad kad pogledaš iz drugog ugla ti tako, kao neka klinkica. Hvala ti. Nečija baka, obožavaš, vidim sve na Instagramu, sve. O čemu se tu radi? Pa znaš što, meni Bog podario troje dece, dva unuka i novi život. I
s takom srećom sad svaki dan ustajem, nasmejem se i kažem novi dan, nova želja, novi neki takozvani poslić, ali ja to tako, samo, tako mu tepam. Inače, nema više posla, nema više nešto što je podmoranje. Od kad sam otišla u penziju, sve radim sa zadovoljstvom. Od kad si otišla u penziju? Pa ima 10 godina već. Kad vidim ovaj prostor fenomenalan u udruženju, moć jednu, sve očekujem da nešto progovori, onda sam pitala koliko su veliki ovi plafoni, kaže 5.05. Šta 5.05? Sada kada bi bili izbori, ja bi glasala za tebe. Kaži ti meni kako se ti osjećaš na jednom zaista odgovornom zadatku, što uopšte nije zezanje, i odakle crpiš energiju da utešiš ljude, a složit ćemo se posle COVID-a, sve je više psihički labilnih, ostavljaju testamente, hoće da se bacaju, nasumično piju neke tablete, antidepresive i tako. Ja se bavim humanitarnim poslom, ako je to uopšte posao. Zašto kažem ako je posao? Ili si humanista ili nisi. To ne može da se radi na parče ili na malo. Ili ćeš da pomogneš nekom ili nećeš. Znači moraš to da radiš iz duše i srce. Ja to radim od detinjstva. Uvek sam nekom pomagala i moj pokojni deda je rekao moje babi, kad sam ja napunila 5 godina, kaže, ova mala će... Babi ili baki? Ne, tad je ona bila baba. Ima razlika. Moram da kažem zašto ima razlika. Rekao je, ova mala će ceo vek da radi i ceo vek će nekom da pomaže. Ja upravo to radim ceo svoj vek. Radim puno, nekom pomažem i to mi čini veliko zadovoljstvo, zaista. Momentalno, kao predsjednik udruženja penzionera Starog Grada, gde ima 20.000 ljudi... Da mi nismo slučajno u srcu Starog Grada. Upravo smo u srcu Starog Grada. Ja već evo 11 godina, od kako sam otišla u penziju, neprekidno pomažem starograđanima. Nisu tu samo penzioneri. Imam savjetovalište u Kralja Petra, toj čuvenoj lepoj ulici Kralja Petra, na jednom trouglu između Saborne crkve... E, samo da vam kažem, dragi moji, što ja obožavam ulicu Kralja Petra. Ja sam nekako taj rustični tip. Ja bi svakog tog obućara, i to ja bi u zlatom ga okitila, to je jedna fenomenalna ulica, malo niže možemo da idemo peške, i drago mi je baš da si u toj ulici, ti ćeš reći i broj, a naš Sale montažer još će da ti pojača tu humanitarnu reklamu. Naravno. Zašto kažem da je to jedno divno mesto? Zato što se nalazimo tačno u trouglu između Saborne crkve, sinagoge i džamije. Tu se nalazi udruženje penzionera, Kralja Petra 54. Broj je već, ja mislim da već skoro svi znaju, 011-32-42-112. I oni zovu svaki dan od 9 do 12 tražeći neki savet, koji nije uvek samo pravni savet, nije ni ekonomski savet. Najčešće je to priča i razgovor usamljenih srca i ljudi kojima treba prijatelj. Dragi moji, naš post lagano će da se završi. April je u Beogradu. Čestitam takođe i da budu suzdržani naši prijatelji, naše komšije, Bajrakli džamija, nego da vam kažem nešto. Grad koji osvaja, koji obara, koji je lider regiona, Beograde, i lagano završavamo razgovor. Dragi moji, smajem se dok se nisu uključile kamere. Znate, Svetlana, to je rusko ime, onako svijetočka, svijeta, može kako god dođeš. I ja kažem, mojoj dragoj neni, reku, samo ti kažem, ja sam Sputnik V. Ujedno, za ovaj osmeh, ja ne vidim drugi recept osim vakcinisanja. Evo, Neno, izvoli. Pa naravno da sam se vakcinisana, i to odmah. Među prvima sam otišla da primim vakcinu. Želela sam Sputnik, ali nije bilo tog momenta. Primila sam kinesku, primila revakcinu i veliki sam zagovornik toga da se prime vakcine, jer za Boga, ja vidim po mojim penzionerima, svake sezone neki grip dođu i oni se vakcinišu. Ja imam penzionere koji žive 70-89 godina. A mogu da ti pitam nešto gde sam razočarana? I sad ću javno da ih kritikujem. Moji divni dorćolci, čoveče Božiji, ja pitam, zašto nećete
ne znam ja šta je unutra. A onda pitam, da li ste kao mali dobili bocu? Kaže, jesmo. I jeste pitali šta je unutra? Pa nismo. Hoću da kažem velike pohvale, naravno, za penzionere, Stari grad i uopšte Beograd i to, ali šta to može biti u čoveku da on sumlja, a da ja ne sumljam? I ladno dođem i kažem, daj. Pa, kad ja pričam sa njima, neznanje je uvek strah. Naravno, ma vrlo često. Pa kaže, ja sam neko, ja sam neko ko njih ubeđuje stalno. I zašto ih ubeđujem? Ja kažem, ajte da se nešto dogovorimo. Svako treba da je stručnjak u svojoj oblasti. Ono što ste nekad u životu radili, ako ste bili super stručnjak, je li vas ljutilo kad vas neko ne posluša ili neće da uradi nešto? Jeste. Pa zašto da ne poslušamo nekog koji je stvarno stručnik u medicini? Ne znam ništa o tome, zašto im ne bi verovala? A znam da je to jedan od načina da nam produži život i da ovo se završi. Ama za men, ljudi, krenimo već u tom pravcu da vratimo život u svoje ruke, da izađemo na ulicu, da se ponovo družimo. Mnogo mi fale ljudi, fali mi kafana, fali mi zagrlje. Zagrlje mi fale, fali mi tuđa energija. Dragi moji, znate šta? Osmisi mi fale. Kad smo već kod Sputnika mog čuvenog, ajmo i 230. put da čujemo jednu Kaljinku. Znam da Nena to voli. Obožavam. Lagano slušamo razgovor. Ne razmišljajte ako su bili u kosmosu pre toliko godina. Čemu su? Sada, Neno, puna si topline, puna si ljubavi. Vaskrs, naš najveći praznik. Želja tvoja za sebe, za sve oko sebe i pre svega za naše drage penzionere. I moram da ti kažem, gledamo sa širom sveta. Pazi, šta ćeš i da... Naravno da se ti gledaš širom sveta i treba da te ljudi gledaju. Toliko si pozitivna, toliko si uvek nasmejana i to je jedna lepa energija koja nam svima treba. Šta da im poželim? Dobro zdravlje, puno ljubavi i da dugo traju. Vrlo često kažem penzionerima, nemoj da se lišavajte ljubavi, zaljubite se. Nije to rezervisano samo za mlade. I mi znamo da volimo i te kako. E, ovo je divan šlagvort, ovo moram da ti kažem. Dragi moji, ja već sebe vidim negde u staračkom domu, naravno, ovo je malo šala, Boga mi nije šala. Pozove mene lepa, bit će pokrivalica Mira Stupica i kaže, mala, koliko košta da ti vodiš program u staračkom domu? Reku, Bože, košta nikoliko. Doći ću. Otišla sam puna predrasuda, da će tu da bude neke mokraće, nešto haos, neki miris i to. Ja sam ušla u raj. To je mene toliko oduševilo, da ja nemam reči da kažem. Upravo ovo što uvažena Nena kaže, tamo neko ćućuri. Na prvom spratu je bioskop, na drugom spratu se igraju mice, čoveče ne ljuti se i tako dalje. I legat sa preskupim slikama ljudi koji su tu boravili. Šta misliš ti sad? Ja sam dobro prenela iskustva svoje. Naravno, ma naravno da si prenela. Ja, inače sam veliki zagovornik da se prave starački domovi na svim opštinama u Srbiji i to prema broju stanovnika. Nabe mi na Starom gradu trebala bar 4-5 starački, trebalo bi nam toliko staračkih domova, zbog toga što imamo 15.000... penzionera. Pa to je već neka druga priča, ali ja često... Predsjednika opštine Stari grad, zašto je prvi na Voždovcu? Mislim da imaju zakonsku neku regulativu koju moraju da preskoče ili prebrode, jeste, razgovarala sam je već sa njima. Molim ih nekoliko stvari. Prvo da prave staračke domove. Ja bi prva izašla iz svog stana, otišla dve ulice niže ili dve više gore, da imam i Kalemegdan i pozorišta i bioskop i moje šetnje i moje komši i moje unučiće, a da opet imam negde veče gde ću da se odvojim i da budem, da imam ono svoju intimu, da ne smetam deci, ali da sam jako blizu. Dakle, da ipak ne idem u neko Jakovo ili Voždovac, koji su najbolji na svetu, uopšte ne kažem, fantastični su domovi, jesu, mnogo su lepi. Ja inače obilazim penzionere. Ali to inače malo dalje, Jakovo. Pa jeste, za mene jeste, ja bih htjela da ostane moja. Ne, za nas je razmaženo, da vam kažem, dragi gledalci. Pa nije za razmaženo samo. Sve je nešto, čime neko zove preko mosta, to je to jedna numera. Mislim da će se Nena oduševiti, a to je željo moja. E,
E, dragi moji, samo da vam kažem da ne mislite, ovde sam šuškala, da nisam spremila poklone, nešto što bi opustilo moju dragu sagovornicu, Udruženje književnika Srbije. Ja sam gore išla da izaberemo nešto najbolje. Naravno, i ova nesretna pandemija nas je naučila, ja sam lično pročitala sve one knjige koje nisam stigla, sve emisije koje nisam videla i tako dalje. Dragoj Neni ću pokloniti i za kazaljke, pošto za nju ta kazaljka tek će da stigne. Znači, piše iza i lepo kaže, divno, kuva kafu, sporo doručkuje, hran ljubimice. Jedna od rečenica. Beskreno ti hvala, ali ja moram da ti kažem da sam rešila za mene da vreme stane. Pa gotovo je. Već stalo piše. Je. Da, već piše. I ovo je ono što ova divna kuća promoviše. Pre svega, bez novca, bez bilo kakve uplate, divno udruženje formira i pravi prave književnike, mladi dolaze. I besplatno skupe njihova dela i objave jednu ovakvu literaturu. Ja sam sigurna da će moja Nena kad bude putovala, ovde kaže, u trenucima do okolice, to je sigurno. Jer na šta je da se ljutiš kad si toliko lepa? Hvala ti puno. Ja sam sretna što sam dočekala godine kada više moja deca se nazovu po meni nego ja po njima, što je jako važno. A se nadam da ćemo jednog dana kad moji unuci stasaju njihove knjige u tvojoj emisiji može. Takođe promovili se. Verujem. Hvala ti beskreno. Hvala tebi. Prijatno. Razmišljajte o ovoj emisiji. Vidimo se za 7 dana.